Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Evo moja uvažena supruga stoji ispred novih elemenata. Naravno, tu vidite rupu s desne strane. Kroz nekih desetak dana, ajmo reći točnije, tu dolazi mapa, samo nam fali struja. A mi ćemo danas biti jako, jako ubrzani jer bi trebao doći električar da nam provede kabel. E sada, moja supruga će useliti, znači te more, naravno ja ću ih dodati. Supruga će početi sa useljavanjem. Evo ovako, da to sve bude tipa topo. Ej, čuješ ti mobitel, ku ti ideš? Ku ti ideš? Ti moraš tu da budeš. Mora da tu budeš. Moja supruga će početi sa useljavanjem. I na kraju ćete vidjeti sve od Mare kako je to sve posloženo. A ja idem po te more, a supruga preuzima kadar. Ako su tamo gdje su zdjelak, to ništa ne ide unutra. Koje je ovo na stolicama? Ovo na stolicama ništa. Ako su sa zlatnim rubovima i sa zdjelama, to ne ide unutra, to ne koristimo stalno. To ćemo negdje morat stvarno staviti. To ćemo staviti, to možemo isto u ormar staviti samo u gornju policu. Evo ti ovo ide. Samo skroz gore. Ovo ide tu gdje idu ovi. Tudi idu ovi šalice i... Ajoj meni. Šta je? To će jako malo čaša i šalice stat. Ormar. Police su užasno uske. Koliko stane, stane. Neće biti ko nekad što je bilo, pa ono je bilo previše, to treba samo 2 sata, 2,5 sata prati. Biće manje i gotovo. Ovo je cijela ide gore. Tamo je gore. Biće manje i gotovo. A ostatak će se otići gore. Vama treba prostora, a gore odmara praznih koliko hoćeš. Gore, gore stane, čovjek će se ova izvoli. Jer gore isto kad se očisti, ona mare. Ovo se ovaj prljamo. Dobro. Dobro, stavi tu pa će se oprat. Pa će se oprat. Evo da je onda ovo sad. Dobro. Jer treba i tu malo praviti reda, tako da nam sve stane. A ovo kada je gosta i to, to može ići gore.
nema smisla da stvari za goste zrežimo tu, a kaj to skinem na pol sata, sata vremena i gotovo. Znači mi je žar. Da vidimo dalje, šta ima dalje. Daj ovo razvrstaj, pogledaj šta je i kako to izgleda. Ništa, ovo može ustati, tu su već drugi tabuli pa... Dobro. Hvala se koji rasti da imamo. Dobro. Rezervu. Okay. Ti mali tabuli će i dobro dođu. Dobro, ok, samo malo da ja vidim dalje. Samo malo. Evo ti ovaj dio. To. A kaj se nam daje? Čašno, kaj je funkcionično kolo? To isto ide u ormar. Dobro, to možemo i ne koristiti. Tako. To se ne koristi stalno, pa ide u gornju policu. To se koristi eventualno za šampanjac i... Evo, tu su neke dvije čaše. To bi trebalo oprat najprije. Da vidim. Koje? Ove su čiste. Ovo su čiste. I ovo. Dobro, dobro. Ovo je dolje. Ovo treba oprati. Ne vidim šta je s ovim. Ovo isto ne bude jer je stavilo dolje. Da, nešto je. Ok, znači mi nemamo više ništa, idemo dalje. Čekaj sad, sad ćemo... Čekaj da ja sad sebe soberem. Dobro, dobro, dobro. Ovako. Sad ćemo napraviti sljedeću stvar. Sve koje prebaviće na pranje, to ćete jednu tu pored mape, da promene pored mape, nego ću ih metnut svoje na odmar. Na odmar ćete metnut, pa ćemo to oprat danas. Ovo ti je čista. Ovo ti je čista. Ovo se ne koristi često. Ovo je... Da. Da, to nam je sve ovo kaj je čista. Da.
daj pogledaj, meni je ovo čisto, pogledaj ti još jedan put. Nije, to je čisto, to nije ovoga. To nije ni korištena čista čaša. Dobro, okej, okej. To je 500 euro, vedno? To je to. Evo ti ovo. Šta si ti naumila sa onim odmarom tamo? Šta su lazice? Da li nešto? Žlice, gradilice i ono. Šta je visilo tu na zidu? Ok, a je da li stalo na nešto od lonaca? U onaj treći dole. Tu sam mislila poklop se samo staviti. Mislim da ne stali ništa više. Onda otvori sudoper. Pa prvo da složimo ormare. A nemaš više kaj, mislim mogu ti donijeti, ali nemaš više kaj. Pa šta, nema više tanjura. I čaša, i vidio, i šalica, i svega. Evo ga. Ovo. Tu. Tako. To, kaj se ti mrkoljiv. Evo ljudi, čaša, vidite, čaša ljudi, čaša. Gle, ova čaša pukne, pa to bacimo. Da, to možemo baciti. I to nema više ništa. A kaj je za ovom? Zakaj ova nije tamo? Što? Aha. Evo vidite li vi. Ostala je. Ti su šalice ostale. Pa imali smo šalica ko u priči. A sad jedne šalice da ne imamo. Ima, čekaj. Laga, vidite. Prvo smo možda uvidjeti.
Gle, ovaj ćeš morat oprat. To tu metnim pa će mi ih oprat. Eto ga, i ovo možeš pogledat. Ovo se mora oprat. Da. Sad ćemo mi dalje. Dobro, većina je tu. Evo, ove mališe. To će isto trebati sprakla, dobro. Niću staviti gore. One se i tako ne koriste stalno. A možeš i... Ovo ću ti staviti tu da se opere. Dobro. Tu imaš 3-6 komada za okret. Za okret. Dobro. Mislim da bi ti to bilo to. A šalice, šta je sa šalicama ostalim? Pa šalice pa smo imali ti... malih ko u priči. Kojih malih šalica? Pa mali šalice za kavu. One male... Male marini paket. To. I ono što smo mi imali u armaru. A... Evo ti, ovo, ovo to ti je, to si izašli iz mode već, to je za mode, to ti više. Ovo moraš oprat, ovo se mora oprat. Ovo ćemo oprat, a to ti je izašlo van iz za mode, to više niko iz ničega ne spira. Kada ti sad popularno ove velike. Imaš, ovo imaš evo ti ovo što je nađeno. Izvoli, draga. Da. Nemaš više ništa, ti to. Dobro. Nemaš. Ima ovo zatvarano. Daj da vidim kako se to izgleda. Da ja to vidim. Opa, bato. Je to moguće? Opa, bato. Evo ljudi, da vi vidite. I vidiš. Da, stvarno to lijepo, to stvarno lijepo izgleda. Da vidimo ovaj drugi, draga. Nema, nije to još do kraja složeno. Kaj nije? Ovo nije do kraja složeno, zašto? Ovo što njure treba oprati i staviti unutra. Dobro, dakle, ovaj odmar do kraja nije zatvoren. Čekaj.
ne može se zatvoriti. Zašto? Zbog ovog velikog tanjura. Pa da ga okreneš malo na... Ne može se okrugliti, kako ću ga okrenuti? Dobro. Metni ga onda negdje dole. Eto ljudeki, to je to. Mi se vidimo u sljedećem videu.